Jo, nega. Ček sad malo. A brate, mora da sjebi ga, šta da radim? Kad nemam dva prca na monitora, mora se drkeljišem ovako. Ali doći će dan kad ću da kupim pet monitora. Na tri da radim, dva da mi stoje onako kao slike tamo bez veze. Čekaj. Ljudi moji dragi, dobro veče, sine, brate, poštovani poštovaoci horor igara. Šta je bilo u pičku, bre, materi... Čekaj sad vidim da ja smestim ovaj fon, jebe. Rode moji. Pozdrav, brate, za sve sad koji ste tu, a bit će još... Čekaj samo ovo. Evo ovako, o čemu se radi sad? Prije nego što kažem šta je ovo i o čemu se radi, hoću da pozdravim neki narod. A taj narod zove se ovako. Pozdravi. Pozdrav za dve tačke. Pozdrav za Van Vergas, pozdrav za Luka Trkulja, pozdrav Stefan Božić, pozdrav Mali Mrav, pozdrav za... I da, Mali Mrav mi je preporučio ovu igru koju ću sada krenem da radim. Pozdrav Vladimira Grbića, pozdrav Royal King, pozdrav Crazy North i Ljubi u jaja, brat, to jest ja. Pozdrav Dark Angel, pozdrav Stefan Đuro, pozdrav Darijan Bojičić. Pozdravit ćemo još ljudi tokom live-a, samo trenutak. Niste svesni koliko me drka to što nemam dva monitora. Evo čemu se radi, brate. Baš to, brate. Znači, Kolat sam počeo da igram, znate svi. Međutim, ta igra nije za stream. Jer se samo šetam kao degenerik. I ja se smorim što igram, a vi se smorite što gledate. Igra je super, igra je cool, igra je do jaja, ali nije za... streamovanje, nije za to zašto nama treba. Ja prvi ne bih gledao da se neko šeta ko budaje. Hoću nešto krčinu, neku lomljavu, razumeš, neku propast. Tako da je pre neki dan izašla igra koja se zove Home Sweet Home. Totalna boleština neka, znači, ne daj ti ga Bože. Ono, i meni baš to treba, razumeš, da mi presedne ono majčino mleko što sam sisao pre 28 ili 7 godina. U zavisnosti od koje godine sam sisao. John Smoke, ljubi brat. Kupujem ti monitor ako nađem cicu preko tvoje zajebancije. Nije... A ti si jebem li ti lebac u pičku. E kupi ti prvo tamo decama monitor i kompjuteri. Pozdrav za FluNex, pozdrav za Jocu. A za cicu ćemo lako, naći ćemo nešto. Samo nema baš ovdje mnogo cica. Jebi ga. Ljudi, pokrećemo krvčinu. Znači, ovo je neko, koliko sam ja skontao, japansko sranje. Kinesko, indijansko, ne znam ja. I ovaj, što znači da je opasna koročina za garantovno. Drugi monitor, brate, čitam komentare da ovaj, nameštam ovo sranje, da je bi bilo ove pauze, znaš, jer ovo pauzu što vidite na početku, to je zato što nemam drugi monitor. Kad bi imao, znači sve bi to mogo da obavim na drugom monitoru, ovdje samo da ono, šta kaže. Dobro, ja da nisam sad, da mi ne rekoše ovaj VSAD, ja ne bi znao da se krećem na VSAD-u, super, odlično. Dobro, ovako, sensitivity je prejak, to ću malo da smanjimo. Šta je bre u pičku, mate? I zabagovalo mi, evo te. Dobro. Stani. Prejako je, brate... Čekaj malo da podesim to, kurac, jebemo mater. Sistem. Mouse sensitivity. Ovako nešto. Onda...
visual gama jače malo, jače, da je, jer ja ne vidim ništa, mogu mislim tek vi. Apply. Tako. Se to namestilo. A jebem ti bre, mater bre. Apply. Evo. Ne! Šta mi? Jebem ti mamu da ti jebem što mi smanjilo sad na rezoluciju. Ovo. Jebo ti pas mater. Jebote, šta mi ga tupi tu jebem u mamu. E sad, evo. Ja bih rekao da malo ova igrica prca, šta mislite? Malo kreće da baguje. Da, Oculus Rift obavezno, baš da umrem ona. Ajde da vidimo šta može da bude ovdje, mislim. Dobro. Sensitivity je dobar. Find a way home. Znači koliko je? 12 i 15. Do jaja. Da li možda se ulazi u vermane? Možda se otvaraju vrata. Dobro, ima nešto istražujem. Da li možda se čuši, ne može ništa. Super. Jedino gdje mogu... To je da vidim što ima na ovom stolu. Nema ništa, ide idemo ovamo. I da idem ispod. Čekaj sad. Jel ima neki inventory, neki kurac? Flashlight, dobro. Nešto sam malo bolestan, neka prehlada, tako da ono mozak mi malo sporije radi. Nemoj se ljutiti ako se zaglavim negdje u tri lepe ono. Kako pucka, pukne mu ga mami u sred anala da mu ga pukne mamici u pičku ja. Ne znam šta je, nešto je do neta, do ne znam ni ja čega je, jebem ti internet, brate. Stani. Jebo sam mikrofon usta. Šta sad, jel pucka sad? Neka hororara, brate, žešće. Začepi. E, super, ovo je neki kineski, neki indijanski, ja to baš razumem ono do jaja. Ekstra. A student from famous university in Bangkok, pa da, indijanci. Has mysteriously nestao misteriozno pre dva dana. Pre više od dva dana. Witness reported that she was heading home after severe stomach acid do jaja. Ajde, jebem ti! O, sranje. Šta je bro, grupička? 96. Kako da ostavim ovo? Quit. Ključ za nešto. Room key. Da uzmem to, a? Dobro. Uzeo sam ključ. Da vidim samo da li treba idem ovom, da li treba se vraćam, nemam pojma ja. Aha.
Ne volim kad se vrata otvaraju kameni. Ljudi, recite mi samo pozdrav za Gosin Đuđević. Ko bre može glavu? Ko može da okrene glavu za 36 stepeni? Hey. O! Hey, you. Stani, e. Što je brza jebot. Što je brzo šta god da je. Shift to run, super je. Već treba da run. O! Stani malo ovaj... Mislim, kad su oni od početka krenuli da me drndeljišu, šta će poslije da bude onog pičku lepo materinu malo? Pozdrav za Uroš Repić, pozdrav za Marko Bošković, pozdrav Veki YT. Mislim, jako šta sam prošao ovdje, ja treba sam oguglo na sve u pičku materinu. Dobro, tu si. Jebo sam ti mater. Jebo sam ti mater u pičku. Da sam ti jebo malo materija. Da treba pratim ove tragove, a? Treba pratim tragove, a? Pozdrav Nemanja Karanović, pozdrav Anke YT. U ljepotice. Ma ide bro, tri pičke materine bre. Ništa, je. Da idem u pičku materinu! Sakri se to, jebati boga! E, ajde bre, idu, ono, vrate, mislim, boja sam igra... Čekaj malo, idu u kurac, bre. Jedem na dnevnoj bazi, već. Već ono, na početku mi ga malo, znaš. A ovo to je lepo. I šta je sad ovo, neka grudge, neki krug, nešto je. Ljudi, jel vi meni verujete da već jedva čekam da... Vidi, prolazi kroz zid. Jel vi meni sad verujete da ja već jedva čekam da završim stream, majke mi. Jer već mi nije dobro. Majke ti! Šta je ovo? Šta ćemo to sangle? Ne, alo, ček! Uf.
Gosen Đorđević, brate, preko Facebooka, evo imaš tamo, stavio sam Facebook stranicu, pa javi mi se tamo, pa ćemo da se dogovorimo. Game for life, pozdrav tebe, brate. Buraz ni da dirne limunada bi te jače dirnula. Stefan Radičić, pozdrav tebe. A brate, ne znam šta je s mikrofonom, stvarno, brate, mislim da je do ovog Shadow Playa, nemam pojma. Majke mi ne znam. E, čekaj, obučem neku jaku, spustio sam se ko pičkama. Jebem ti leto kad ne traje ni šest mjeseci. Pozdrav za Aleksa Stojiljković. Call of Duty WW2, pa hoću brate, mislim ono, vidjet ću. Trebalo bi da hoću. Pičko mrtva. Je, hoću idem za njom, ba, on lud sam da idem za njom. Šta tražim ovdje? Jedi mi govna bre. Ćao. Jo, evo, gotov sam, pa nema, brate. Sad će da me jebe u bulju, ono. Sad treba mi neki čekić, neki pajser, nešto. Ljudi, znate možda ne bi mogao da bude, završit ću holat, znate bi mogao bude nešto da, ono. Jeli, znate gdje možda bude ovaj pajsan neki nešto? Crkni pička ti materina poraćaj, dem ti mater pijanu ja. Jedan da namoči malo ove tortilje u to što on isporaćao. Yeah.
Otvori vrata, bre! Ti mater materinu. A sad ako je polomio ovo, ja ću se okozim jebote. Danger must get out. Majke ti. Jeboti ja mater. Pod jedan. Puši kurac. Evo je ovdje. A to samo ima tamo polazi ovako neke ženturače ono polupane. Dobro, kao Elin, ono, krijem se u formanima. Podržao suke, bljot. E, čips je ovo nešto s ovim kako se vidimo. Tortilja, tortilja čipsa. Iz kog dela BG? Iz Grodske. Igra se zove Home Sweet Home. Čekajte, samo malo pijem vode, brate, usao sam se sve. Što ovo nije fluidno? Kogoda mi je predložio još ovu igru, ono... Znači, vapri u kauđelici, brate, ićemo sad. Za dva ti dana. Mosaru, zašto im uvek zasmeješ? A jebi ga. Moram. A, mora i to neko. Ajmo sad. Jebem ti, babu ja! Ne vriste, kurvo! Idi tamo, idi tamo, idi tamo, idi tamo, pička ti materina, raspala govnjiva, mrtva mala. Jebem ti mate, ti jebem u pičku. Jedem na dnevnoj bazi. Ja već počinjem da mi se tresu ruke. Šta curi ovo? A šta curi ovo? Ben ti mater.
Ja sam tragi komedija, čim igramo. A sad će mi izađe opet kurva i mora da zbežimo u orman. Šta je bro? Tu je 100%. 100% je tu. Pa šta ti kažem. A jebeno garantujem da tu. A čekaj, skinem slušajce, vidim šta će mi radi, majke ti. A vidim baš šta možda mi radi. Kurva. Ajde, dođi vam! Dođi mamu ti jebem u pičku! Da vidim šta će mi radiš! Aaaa! Fukso! Ugo bi si mi lepa. Te u pičku, te jebem krva u ja, onu azijatsku. Sad stiv sam još jednom i onda će mi se izađe ovdje. Ja skinem slušalicu za svaki slučaj. Jer ova sigurno ne ide sa mnom da igra šah. Evo da me natakari na ribicu. Pa ovo jeste od kukuruzeva. Je li otišla, evo? BA! Se vrati. Vraća, znao sam da će se vrati, kurva. Znao sam, pička ti materina, jebem ti mater jebote, ko te isprogramirao i ko te zasadio tu. Majke mi je alien da mi iskoči, to je bilo do jaja. Sad se šeta, čekaj, skine ovu pičku, mati. Sad se šeta džukela kao tu, kao usran golub se šeta ona. Samo da bi mene jebala. A ne mogu da odem tamo zato što će se vrati, jebe me mater kurvino.
možda baš čeka da ja uđem pa će da se vrati. I nije tu. Evo je. Bem ti mater ždrakavu u pičku. Treba prođem iza nje tamo. Stalo je koja njena putanja uopšte, jebem je u pičku, jebem. Koja njena putanja, gde se kreće ona, šta radi ona? Ajde da se on ovako izgleda. A, ide ovako pa sad ide tamo. Šta se kusam gore gdje nema. Šta tražim ovdje? Pozor za Vortex. Ajde jebalo vas mljackanje, evo nema brej. Aje bote. Ko da je to najveći problem u životu što mljackam jebate. Evo sad ću da pijem, sad neću da mljackam. Zašto sam došao ovde, brate, hoću da mi se kaže ono. I šta tražim ovdje? Ne kasniš, brate. Grafička GTX 1050 Ti, vrhunska brat, odlično. Za male pare boli glava. Zašto sam došao ovdje?
Ponovo neki klozeti jebeni, jebemu mater. Gde ova budala? Evo je. Znači ide oko ovog stola, dobro. Ide kurva oko stola, znači ja trenim za njom pa tamo iza negdje da projurim. Ne znam kuda ide majku joj jebem gadno. Majku ti gadnu jebem u pičku, jebote, programer te jebo, ona iz Indije. No, Lifeire, može ta kućka da uđe na ta mjesta gdje se sakeš? Ne znam, Bura, stvarno... Stvarno, brate... Ne znam kako funkcioniše. Ne znam uopšte, evo sad prvi put sam uzeo sad igrao. Samo rekao mi lik, to jest više ljudi mi reklo, kaže igraj ovo. Ja danas instaliram i brate, možda ne znam kako ovo ide. Jo. Ho sam izbegao majku i jebem gadnu u pičku. Jebem kurvinu materija. Šta da jebem, gle, kakva je bicikl na nju da ne naslonim. Ide ovamo. Ide ovamo 100%. Milion posto ide ovamo. A da. Brate, bolje od kolata 100 puta. Ne, vidi. Kolat je dobra igra, ne mogu da kažem. Ali nije za ove stvari, nije za streamovanje, majke mi. E, mnogo je dosadno, bre, ko će gleda ono, bre? Mislim, gledat će ljudi iz poštovanja, eto, mislim, ono. Ali... Mene je smorila. Realno mene je smorila. Jebem ti mater, zbog osigurača sam se jebao ovoliko. Koja je bada zbog osigurača, ja kupim na pijaci 100 komada, mater mu jebem u pičku. I zašto nisu stavili one padajuće osigurače, nego ovaj... Evo, vidiš da je došla, pa tačno znam kuru kako razmišlja, e. Znam kako razmišlja, ona. Ovaj... Ima oni osigurači, bre, automatski, što se spusti kad izbije pa podigne se. A ovo, brate... Jebe me, mater, šišti, ko da je na onkologiji pičku, mater, od puća. Ja ne šištim ovoliko sa 3 metastaze. Pozdrav za Ivana i Simketa. Čekaj bre, evo te. Napravi se neki Kinezi, neki Japanci, neki šta li su jebem u mater, ne znam ja brate. Evo sad im samo kuda sad ide jebem u mater ružno. U principu ista putanja. Dobro, ići ću iza nje. Sad vidim da će dolazi vamo. Evo.
Da će tu da zastane, sad ide ovamo, a ja prođem ovdje, dobro. Ekstra, ekstra. Evo što ovdje. Sine, znaš koje mi je ulakšanje kad uđe ovaj orman, jebom mater u pičku, e. Preporodim se, majke mi. A neće sada dođe, znaš kad će dođe, kad budem promenio osigurač, pa će onda da ona bane ovdje nešto da svira kurcu, da me traži, džabu, ja ću se sakrim ovdje. Bojan Stevanović, pozdrav za tebe, brate. Pa gdje si Bojane, jebote? Igre tajvanskog tima. Brate, što si je da tako bežim da lunjam po hodnicima kao majmun, kao bolesnik i u principu to je to. Kako menja sigurač. Prođi pičko, prođi bre! Odavde će da mi izađe. I jebo sam se u dupe. Šta je bro? Jebo sam se u dupe, sam se jebo. Pa čekaj, aj, šta je fora sad, majke ti? Ajde u kurac, jebem ti mater, bre. A jeste, kurac, Marjano. Doći pička ti materina bre! Ba jebem ti mamu ja! U pičku ja! Napucaj nogom jebo ti ona majku! Glupu retardiranu da ti jebala bre! Jebem ti mater, ti jebem bre. Wow, u rupu, u podrum, u bulju. Alo bre, alo, tiše malo, lakše malo bre. Kočko. Sounds not coming far from here. From here, from where? From odakle se čuješ pička ti materi? Odavde. Šta bre ovo lupa bre? Jao, majku, ti jebem. Ne pali, bre! Idi, begi, brunara, onda je. Nešto će da mi iskoči, nešto će da mi iskoči milion posto. Samo gledam u koji orman mogu da uđem, da se sakrijem jadan i propao. Kako su ovi bre indijanci. I šta sam možda preskočiš kroz prozor i pobegneš u kuracom.
šatru. Joj. E, ajde, koja je šifra? Ko te bre blokovao? Nije te niko blokirao. Jele, šta da kucam, koju šifru kucam sad ovdje? Nije, ne mogu pratim sada, čitam tamo žurnal, šta da kucam? A? 177. 177. Nije. Jaj, sad kurac. E, ajde ono, ako neko zna, brate, da, brate, ono, jebi ga sad. Da evo da sad izlazim da tražim da gubim na to 300 sati. Neće 195. Ajde, pičku mati. Ajde, 116, kurac. Jebem u majku, pizdu da mu jebem kurvinu ja. Evo, vidite mi, 3 defense, Konvjong something. Šta je ovo sad? Belih ima 4. 1 i ovih ima 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 4, 1, 9, možda je to. Jeste, ha he, bemljivo. Aha, 6, 9, 12, 15, 18, 4, 7, je, to je 100%. Jaj, bubi šarbe neki. Mogu da trčim, što znači da će da me juri. Alo? Tišina. Šta sam se ja vratio gore, šta? A nisu. Alo, zatvori ta vrata, bre, idi bre u pičku, mater. Ajde bre, zamukni bre. Daj rovre, ko ovo mene jebe bre? Ujebem ti mater ti jebe. I'll return, I'll get what belongs to me. Majke ti.
Ja ti jebem ja malo mate što ću ti da se vratiš. Božije dete u pičku, jebem ti krvavu majku usta da ti jebem, govnjivu ja. Raspalu pička ti materina, jebem ti mater da ti jebem u pičku i sve po spisku što imaš. Šta je bre ono bre kurac? Jebem ti bogovo sunce u pičku ti jebem. Oću bre, puši mi kurac bre, jebem ti mrtvu mater u pičku da ti jebem govnjivu. Maš bre kurac bre. Ti boga, ti jebem usta. Jebote ono, jeste super. Kurac jebote boga. Ma full ono, da je. Mogu preskočim ovu terasu, pobegnem u šest pički materini je. Šta kao skalirala se na 300% ono. Evo te, sad ne mogu da izađem. Jebem ti mater, mrtvu pičku! E brate, ovo mene jebe malo ono, ovdje je bila terasa sad malo pre. Sine! E, ajde ovaj, ajde ono sutra ću, ne mogu, nije mi nešto, brate, prehlada neka me uvatila, znači nije mi dobro jebote. Znači, pritisak mi otišao na 300. Ajde sudat ću ovo nastavim, beži bro kurac bre. Dosta je bilo. Ko hoće da ga pozdravim, tamo nek mi napiše dole u komentaru da ga pozdravim, pa ću sutra da stignu pozdravi, brate. Mislim, ja ću pročitam to, da zapišem i da pročitam i da pozdravim u sljedećem lagu. Ne mogu više da me jeveš. Kad se menja vreme? Jel se sutra menja vreme? Ma neka preklada. Jel se sutra menja vreme? Jel? Pozdrav za 2m.s. Ajde, dobro. Ništa, bit će u 9 sutra u svakom slučaju, znači bit će u 9, reću ja kad pređemo da bude u 8, bit će u 9 u svakom slučaju. Ništa, aj hvala ljudi, ono, ljubi brat kogod što ste bili i tako to, i vidimo se, idem malo da legnem da se odmaram, ne mogu više majke. Ajde, ono, ćao.